Znate ovo ko je? Kako ne? Zaštitno lice Aleksandar Filipović, moj prijatelj po zanimanju, a ovde jednu specijalnu, ima sjajnu knjigu, oduševila me, gde sam i ja iz njegove prve emisije. Evo, tu ti je. Tu je sa svojim... Evo prva strana. Sa svojim... Sećaš li se, Draško? Kako ne, sećam se. Tu je on sa svojim Vladimirom, naslednikom, tabloidnim Vladimirom. Tabloidnim. Sale, dobro mi došao. Draško. Ovde smo u jednom lepom hramu Bohemije, te ćeš probati od specialiteta ovako. Prekršit ću... A ja na dijeti, 4 kilograma manje, u procesu detoksikacije. Vratiš jedno 400 grama, nema problema. Već da vratim, nema problema, pošto znam da umeš da odabereš kafanu, ja uvek bih rekao, idealna knjiga bi bila o srpskom hedonizmu, da ti napišeš. Spremit ću. Ovo je poklon od mojih prijatelja Anđelke i Miodraga za 18 godina tabloida i posebna poslastica, ko mogu da pokažem je, ova slika u mojoj CV fotoknjizi, evo ga, Draško se vidi, ima i bilo je boljih fotka, to će meni Draško za sledeći put napraviti. Pogledajte Draška Ćimovića. 1996. godina, oktobar mesec. Sa Minimaxom, to je, znaš. Sa Minimaxom. I taj čovek, Draško Ćimović, moj kolega, je meni doneo veliku sreću, onda što sam njega uzeo. Sa promocijom. Znači, jedini čovjek koji duže traje od mene je Draško Ćimović, u novinarstvu, ali ima i godina, malo više od mene. Dakle, sad će tabloid 18. godina i 710 izdanja u kontinuitetu, znači prekinuo nas je rat. Znaš šta mi je bitno? Kad ja uzmem sve tvoje knjige, koje ti uvek, znači nema, on je takav gospodin, takav džentlmen, nema da izađe knjiga, da on ne pošalje na televiziju Vojvodine, televiziju Novi Sad, BK, potpis knjige i sve. I kad ja treba ove goste moje, kad dođu u tabloid, da pročeprkam, a oni menjaju ko neki ljudi donji veš stavove. Ja onda izvadim Draškovu knjigu pa pročitam, a šta ste rekli tamo u 90 i neki, a šta pričate sad. Nego ja kad sam ukapirao tebe da se ti slikaš sa svim svojim gostima, ja sam onda, brate, ukapirao da i ja treba da se slika. Vidiš, evo me sa Sanjom Doležal, Josipom Lisac, Halid Bešlić. Ja onu osobinu što cenim kod tebe, a to je kao i kod mene, ne može vala svako da nam dođe u gosti. Znaš šta meni, Draško, smeta? Ne može jedan Zvonko Bogdanko institucija, jedna Lola Novaković, jedan Zdravko Čolić, jedan Đorđe Marjanović. Ne može o njima da se piše kao da su junaci Farme, Velikog brata i tako dalje, kao da su starlete, kao da su one dame koje silikonima i svojim golim telom. To je meni, kako bih rekao, zasmetao taj ton prema našim vrednostima. Mi smo inače ljudi koji ne umeju da cene vrednosti. Da li se zove vrednost Dragan Džajić, da li se zove vrednost Lola Novaković, da li se zove Dule Jakšić. Neki ljudi su otišli, Draško. Oni nisu dobili u novinama, na onim srednjim estradnim stranama. Svaka starleta koja je skinula gaće je dobila naslovnu stranu tabloida, a ljudi su obeležili istoriju Beograda koje si ti toliko gostio, fantastični šlager pevači, umetnici, mi ni da ne saznamo. Ja sam odavno pisao kako je uništena beogradska zabavno-muzička scena. Sad ću ja tebi nešto kažem, ti predlažem. Kad ćeš ti da napraviš jednu knjigu? Slušaj, Draško, Miodrag i Anđelka su me obradovali i hvala im za taj poklon da bude moja fotoknjiga, kaže Filipović. Ti mora napišeš foto. Slušaj, znaš kako će se zove moja knjiga? Svi moji gosti, to je prvi deo, a drugi, svi šefovi, glavni i odgovorni urednici i direktori. Znači, to je jedna psihologija ličnosti. Znači, šta znači kad kolega dobije vlast ili dođe na vlast, kako ga to promeni, odmah da ne osuđujemo Slobu, Koštunicu, Đinđića, bilo kog predsjednika. Hoću da ti kažem, to je jedna portretna ličnost. Neću da pominjem imena, svi koji su dolazili, vidjet ćeš i u kuhinji poznati, da će se ti naći sad u knjizi. Kuhinja poznati, red sam ti rekao, 365 dana, 365 ličnosti. Ti političari su bi dolazili kod mene, koji su sada na najvišim položajima,
su razgovarali onako drugarski, sve, čak su mi se malo i plašali, zazirali sad. Sad kad im se ja odvrtim, pošaljem im poruku na ti, oni mi i ne jave se, a kad mi govore, oni na vi sada, sad već. Na vi, ali vole da dođu kad su u opoziciji. Ne, čim padnu siđu slastjevaj. Imaš neko još specijalno pitanje za mene, za kraj godine ovaj. Specijalno pitanje za tebe. Raško, kako pevaš? Jel bi mogo da izdaš ploču? Ne pevam ko ti, volimo gradske melos, mogu, ali ti si tu jači. Još nešto me interesuje. Knjiga, zašto si se odlučio sad kad pišeš knjigu? Da to ne bude ono džungla na estradi, znano... Zato što volim hedonizam i ja ću to prikažem sve te ljude od Mome Kapora, koga nema više, Olje Ivanjicki, Čobi, Luis, Vladan Batić, koji su bili moji, koji više nema, Milan Babić i te, do današnje, ima čak i Stanije, neće verovati, baš je ovde bila. Pa dobro, to je duh novih vremena. Ali sve ima, kao što ima i tebe, dobro, i mnogi političari. Na kraju razgovora, sad ćemo posle toga čujemo kako Sale peva, njegovu pesmu čućemo, a sad ovako, za kraj razgovora da poželimo, ja ti želim sve najbolje u novogodišnje praznike, božićne praznike i srećan ti 1. maj. Sam prvi? Bravo, 1. maj si posebno, bravo. A 29. novembar, ja spadam u one koji slave one stare. Ja na ove nove praznike ne mogu da se od Vardara pa do Triglava. Nove i ne znam koje su više. Ja ove nove ne znam. Mi znamo one stare. Živeli. Saša Filipović, gost emisije Osjajem zvezda, puno pozitivne. Naterao me, Draško kaže, moraš malo, dobar je ovaj Pelinkovac za želudac. Ceđe na pomoranđu, u procesu sam detoksikacije, skinuo 4 kilograma, te u ovom restoranu Draško smem da se mrsim. Znači, hvala ti, video sam kakva hrana, prekršit ću, pošto svi komentarišu šta sam uradio, prekršit ću. Uživajte, emisija Osjajem zvezda, ovde sjajni restoran Stara Trešnja i dođite od... Ove noći, što nosi Osjaje zvezda ove noći, ove noći. Živjeli Sale druže stare. Kvartet Predraga Ivanovića, večna fenomenalno, večna. I divan ti je naziv emisije. Divan ti je naziv emisije. Večni šlager. Večni. Vidimo se, Sale. Prijatno. Daj mi onu sreću koju srce traži. Suro mala ti hvala za sve što si mi dala, poklonila ljubav i poljubcem. Ukrasit te jednog dana, svog tako lijepog stana, odvešu te u svoj skromni dom. Ni bogatstvo, ni sreću, ja ti pružiti neću, ali ljubav ćeš naći u srcu mom. Opušću te putem svojim, da poljubce s tobom brojim, da ti vatre svoga srca dam. Ako ti